Kampanja je podržana u okviru UN Womena, inače je cela inicijativa pokrenuta na osnovu iskaza jedne naše sugrađanke, zapravo Milice Filipović iz Šapca, koja je prošle godine svedočila o jednom nehumanom tretmanu u ginekološkoj kušarskoj klinici u Beogradu, Narodni front, za vreme sprovođenja procedure indukovanog pobačaja. I to njeno iskustvo je bilo do te mere traumatično. Javnost je bila zabezeknuta da se to zaista dešava, ali ono što je još bilo dramatičnije jeste što je na 1000 žena na društvenim mrežama potvrdilo, zapravo izjasnilo se afirmativno na njeno svedočanstvo, podržalo je i reklo da su slično ili isto doživele u porodilištima širom Srbije. Zapravo sve te žene koje su odlučile da prestanu da ćute, dale su snagu svima nama u društvu, mislim i na obične građane, na aktiviste, da se pokrenemo i da o temi pričamo više. Tu nas je podržala javnost, mislim i na ljude iz umetnike, iz sveta umetnosti i kulture, Svetlana Ceca Bojković, Bane Jevtić, Elisaveta Stanosavljević, ne znam, Anita Mančić i ostali, koji su želeli da ova tema bude što vidljivija. Evo i danas smo ovde kod vas i samo dok smo otvorili štand, nama je već prišlo su nam tri žene vrlo upućene u dešavanje i u temu, što je jasan pokazatelj da zapravo žene iz unutrašnjosti mnogo više prate aktualne dešavanje i da se mnogo više informišu o svojim pravima.